Sa daljine uvek sve izgleda lepše, tako i Zaječar u kome se pre 55 godina rodila Jasna Long. U Beogradu je studirala defektologiju, a onda se 1991. godine, kada je počeo rat na prostoru bivše države, odselila u Vancouver. Tamo je upoznala svog sadašnjeg supruga Bila, elektroinženjera, radi u knjigovodstvu njegove firme i kaže da leti obožava da dođe u rodni grad. Lepo je da dođem, da se prisetim kako je bilo. Dosta toga drugačije izgleda. Mislim da ovde ljudi imaju više vremena za druženje, za provod. Radi se drugačije tamo. Radno vreme je od 9 do 6, tako da kad dođeš kući posle toga nemaš puno vremena za izlaske. Više vikendom. Bilu kao rođenom Kanađaninu Zaječar izgleda neobično, ali i predivno. Srdačni ljudi i hrana su ono što izdvaja. Najviše volim u vezi Srbije i ljude, koji su vrlo prijateljski i druželjubivo nastrojeni. I zadovoljstvo je biti ovde. O, hrana. Hrana je dobra, zdrava, prirodna. Mnogo volim hranu u Srbiji. Jasna i Bilu Zaječar su doputovali sa svojom 27-godišnjom ćerkom Sarom. Vezu sa maminim Zaječarom Sara najviše održava komunikacijom sa drugaricama koje ima u Zaječaru. Jako mi se sviđa, ja volim da dođem tu, da se družim sa drugaricama po grad i u kafane i da se, to mi sviđa. I hrana je jako dobro, sviđa mi se. Ove roštije i čevape i pljeskavice, sve. Porodica Long iz Vancouvera u Srbiju je došla posle 5 godina pauze. Obećavaju da do sledećeg dolaska sigurno neće proći toliko vremena i da već sada znaju da će sledećeg leta deo godišnjeg odmora provesti u rodnom gradu Jasne Long.